Rekli su da običaj spašava selo. Mlada nije živa, mladoženja je grob. Crna svadba počinje u ponoć. Svećama obeleže stazu. Zvona ne smeju da utihnu. Ako stanu, bolest se vraća, kažu stariji. Kad smo prišli krstu, vetar je podigao veo. Video sam tragove stopala gde zemlje nema. Sve je mirovalo, a neko je šaptao iza mene. Ako voliš ovakve priče sa zabranjenim običajima, zaprati kanal sada. Napiši iz kog si grada i koliko je sati kod tebe. Želim da vidim ko gleda u ponoć. Starica je spustila prsten na kost. Hleb je pukao kao da diše. Psi su zavijali, pa su utihnuli u istom trenu. Svi su gledali u zemlju kao da očekuju pokret. Jedno pitanje mi i dalje stoji u grlu. Ako je sve bilo za spas sela, zašto je slika mlade sutradan bila na vratima moje kuće?